Γρηγόριου. Το ούτα με ρούτκα μήνυ. Αμπόλου πάνω. Šta lakira nokta? A, tako nešto. Baš specijalno za mrižu raditi. Mate da ne... Kavanje. Profesionalno. Ovo je za Playboy. Gledajte. Za glas koncila. Ne. Za Playboy može. Prvo se pripremiti, napraviti kako spada. Kaki je to vez? Šta to radi? To je vez jedan najljepši. He, s godine. Riba sam stari. Riba sam stari od 30 godina. Vi to sad radite? Krpamo. Stavljamo tašele. Stavljamo tašele, buže. Na mreži. Ovo staje i pripremamo mriže za rad na moru. To, kako? Ha, dobro je, hvala lipa.